Dobar dan, dragi moji. Novi Grand News upravo počinje. I razmišljam o tome šta dalje i da li dalje. 50 godina iza mene, ali punih 50 godina. Pa pogledaj, ja nisam ispod bluze da nema ništa. Znači, slojevi postoje. Merima Njegomir otkrila nam je da želi da se povuče sa estrade, jer, kako kaže, misli da je sve uradila u svojoj karijeri i da je sada došao red na odmor. Ime Merime Njegomir se u pevačkim krugovima uvek pominje sa poštovanjem. Karijera je duga, a više od 4 decenije. Sad već intenzivno razmišljam o tom nekom prošlom vremenu i razmišljam o tome šta dalje i da li dalje. Neke od pesama koje je snimila su ušle u antologiju najlepših na ovim prostorima. Dobro, to je lepo, pa mi onda to daje i ne snagu, nego prosto daje mi mogućnost da kažem, pa dobro, ne moram da snimam baš bilo šta, ako sam već ostavila takav jedan komplet prelepih pesama, pa ili ću snimiti dobru pesmu, ili je neću snimiti uopšte. I to je verovatno razlog što ne snimam tako često i što ne snimam toliko mnogo pesama kako sam ranije u stvari radila. Ljube mi se crne oči, crno mi se vino pije. Možda je razlog toga što ne snima nove pesme što treba nadmašiti sve prethodne hitove. Treba uvek naći nešto bolje od prethodnog i teško je kad imaš neki veliki hit pa onda napraviti još veći. A možda i razlog što se mene tiče, razlog je taj što imam utisak da se sad ne traže neke dobre pesme sa dobrim tekstovima i tako dalje, nego neke, što kažu, pokretljive pesme, neke pesme za disko klubove ili tako neke. Nešto u stvari, mislim da je došlo do nekih promjena i da više nisu aktuelne tako te prave, dobre pesme kao što smo mi snimali nekih 90-ih godina. Posao je na prvom mestu, ali se nađe vreme i za druženje sa unucima. Nisam ja ona klasična baka koja uglavnom provodi vreme sa unucima. Naravno, intenzivno radim svoj posao, ali ih mnogo volim, obožavam kao i svi koji imaju unučiće. Budem sa njima kad god mogu i koliko mogu. I mislim da se nekako vreme promenilo. Ranije su bake, ono, čim dobije unuče, odjednom se svet okrene i okrenu se nekim unučićima i bavljenju. Međutim, ja još me drži taj moj, ta moja energija pevačka, ja još uvek pevam, putujem, radim. Njena ćerka Milica napravila je izlet u muzičke vode, ali je odustala od pevanja. Da li među unucima možda ima naslednika? Pa pre će biti među unucima zbog toga što je pravilo da talenat ne ide odmah s kolena na koleno, nego obično ide, kažu i po majčinoj liniji, ali tek na to, taj drugi stepen srodstva, znači na unuče, pa možda i na praunuče, to prosto ide tako. Slučaj može da se desi da ide direktno odmah na sledeće koleno, ali je ređe. Umeđu vremenu radi sa mladim pevačima sa kojima deli svoje iskustvo i umeće. Ja sam srećna zbog toga jer svaki njihov uspeh je i moj uspeh, bit će ih još i bit će njihovih uspeha. Nekima sam prenela bukvalno sve ono što znam i kad radim sa nekim mladim pevačima ja prenosim sve to što znam. I mislim da je to, ja sam srećna kad to mogu i kad nemam tu taj osjećaj te neke sujete ili ega pa da ne dam to što sam naučila. Naprotiv, mislim da jedan umetnik mora da prenese mladima sve ono što je on naučio, jer kakav je on umetnik ako ništa nije ostavio iza sebe i ako nekom nije preneo to što je on dobio,
rođenjem i što je dobio naravno godinama iskustva. Do sada je održala koncerte u skoro svim velikim dvoranama, a sprema se nešto i za iduću godinu. Radiša Urošević nedavno je snimio duet sa Snežanom Đurišić. Kako je došlo do saradnje, otkriva nam upravo pevač. Plave bose, još me nose, volim plavo tvoje sve. Da mi nije te ljubavi, šta bi ja danja bez te. Radiša Urošević ne može da zamisli život bez telefona i ne zna na koji će pre da se javi. Bolje ovo vreme. Mislim, onda ono vreme pre jedno 30 pa i 40 godina, da kažem, kad smo mi se šalili da smo razgovarali preko kutije od imalina, kad ono otvorimo onaj poklopac pa protnemo onu žicu, pa jedan kraj vi, jedan kraj ja, i tako smo kao pričali, nešto dogovarali i ostalo. Ipak je ovo vreme bolje, svi smo u toku svih dešavanja, šta se dešava ne samo kod nas ovde, nego u čitavom svetu. I na polju muzike, i na polju politike, sve ono što je ovako bitno za jedan normalan, da kažem, svakodnevni život. Mladi momci neženjeni, devojkama okićeni. A da li prati broj pregleda njegove duetske pesme sa Snežanom Đurišić? Znam da se ljudima dopada puno. Dosta su me njih zvali, zvalo da me pohvali Snežanu i mene. Nisam baš pratio tačno koliki je broj lajkova, ali pretpostavljam da je ovako dosta zavidan broj. Sitno kolo do kola, bilo se dosta bola. Dva vrsna pevača ukrstili su svoje glasove i u moru dueta napravili pravi narodnjački hit koji će po svemu sudeći da traje. Snežana i ja radimo dugi niz godina, stvarno od malih nogu, što se kaže, i poznajemo jedno drugo dobro. I to je ono što je uvek kod Snežane i mene falilo, te neke duetske pesme. I mi smo dugi niz godina razgovarali o tome da uradimo nešto, da napravimo nešto, da ostavimo nešto. I sad se potrefila, situacija se napravila tako da smo dobili takvu pesmu, da smo mogli da pokažemo ono u pravom svetlu, eto da kažem na neki način kako smo mi pevači, i čuvanje tradicije, prava Šumadija, sve se jednostavno ono uklopilo. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene. Požalio se da pevači iz njegove generacije ne mogu da snimaju tekstove koji su danas popularni, ali zato jedva čekaju da naiđu na nešto dobro. Nismo u situaciji, malo je i nema takvih tekstopisaca kao što je bio Predrag Vuković, Vukas, kao što je bio Novica Urošević, kao što je bila Radmila Todorović. Sad je sve se komponuje nešto, tekstovi se pišu, to je neka druga priča, mislim, bar ja to tako gledam. Ja nemam ništa protiv toga i vidim da se to sluša, da dosta to mladi vole, ali posle 12 kad se malo ono popije, vidim da se tu sve okreće, vraća se na one 80. godine i slušaju se dvojke prave, i to će jednog dana sigurno da se vrati, ali zavisi i od kompozitora. Pesma je čekala izvesno vreme na objavljivanje, a ima još pesama koje će uskoro predstaviti publici. Uzeo sam CD koje imam kući da preslušavam i negde oko 23 pesme sam nabrojao i preslušao koje još nigde nisu izdate, nisu ugledale svetlost dana. Tako da i ta pesma je jednostavno stajala kod mene, a znam, vidim da je Snežana u gužvi stalno, imala je mnogo obaveza, posla, i nisam hteo da je cimam. I jednostavno sam sačekao pravi trenutak, ajde kad sve se nešto uklopilo, jednostavno mi se javilo nešto. To je neka viša sila, slobodno mogu tako da kažem, kad se čovek uprcne nešto, kad kaže sad je moment i vreme da se to uradi, tako da smo Snežane, a ja to uradili, i evo. Decite, suze, decite, o meni sve joj recite. Planira i da obeleži svoj jubilej postojanja na estradi i obraduje sve one koji vole ono što on radi solističkim koncertom. 50 godina iza mene, ali punih 50 godina.
i trebalo bi da se napravi jedan solistički koncert i ja sad da ne obećam ono što se kaže 100%, ali razmišljam o tome najozbiljnije i da napravim jedan solistički koncert u Sava centru gde će isključivo da se pevaju šumadijske pesme, dvojke, one stare, izvorne i dvojke, jednostavno ima dobrih dvojkica i novokomponovanih pesama, ali ono što ja pevam, jednostavno što ja volim i ono što je čime sam ja prepoznatljiv, znači da to bude jedan koncert čisto Šumadija u Beogradu. Pravi Šumadimac od glave do pete. Pošto je ovo vreme promenljivo, Nada Macura nas je posavetovala kako sada da se slojevito obučemo. Nada Macura je patentirala rečenicu slojevito oblačenje, ali na njenom primeru se to baš i ne vidi. Jesam, Žiko, kako nisam? Pa pogledaj, ja nisam ispod bluze da nema ništa. Znači, slojevi postoje. Da, citiraju me mnogi, čak imaju u reklami nešto slojevito oblačenje, ali dobro, ja sam prva ta koja je to rekla. Ja nisam rekla to na pamet, niti sam ja to izmislila. Znači, to je nešto što i nauka kaže da treba tako, da bi koža, kao naš najveći organ, čula, mogao da diše. A onda smo se našalili sa njom da slojevi ispod garderobe ipak postoje. Ima slojeva, misliš i drugi slojeva, malo viška, ali dobro, sve u svemu. Ne, ja nisam opterećena, zaista, pa mislim da mi ne predstavlja ništa što se tiče fizičkog izgleda, ja volim da sam uredno i da pristojno izgledam, a sad, da li sam, ne znam, atraktivna, ja kao lekar, ipak treba da budem nekako primerenija i uvek vodim računa o tome da prema mojim godinama i naravno prema zahtevima televizije budem adekvatno obučena. Prepoznaćeš me u liku Svetog Nikole. Danas se proslavlja Sveti Nikola. Kako odoleti svemu što se nađe na trpezi, a opet ispoštovati domaćina? Po pravoslavnim kanonima mislim da ne treba ništa preterano i da onaj ko duhovnost poštuje i ceni, ako je slava ta, da se najviše ceni, onda ne treba preterivati u tome, jer ima mnogo gladnih ljudi. Setimo se samo Kosova, da se daju donaci, da se daju i brojevi telefona na kojima i uz, naravno, infostan se daje uvek pomozite i to. Treba uvek misliti o tome. Mislim, ja sam lekar, pa mislim o tome, na možda gladnu decu, ne samo u Srbiji, nego uopšte gladnu decu u svetu, tako da ne treba uopšte preterivati ni u čemu. Ako se ide na dve, pošto u Srbiji se ide na dve, jedna, dve, tri slave, onda treba ostaviti uvek malo prostora, tog dana biti malo rasterećen nekog obilnijeg doručka i onda probati da se ne uvrede domaćini, ali ipak ispoštovati to da nam posle ne bude loše. Da li na slavama dobija komplimente na račun svog izgleda? Da, nađe se. Ja moram da kažem da me žene nekako više u tome poentiraju kad me vide, pošto ja se nađem i u autobusu i na ulici. Imam frekvenciju i šetam i krećem se, tako da prilaze mi, da, i kažu lepi ste. Ja ništa ne kažem, ali to je verovatno kompliment koji se udeljuje, naravno, ženi koja je raspoložena, vedra, spremna da pomogne u svakom momentu. Tomom je nešto drugo, ti si za mene par. Dokle ćemo samo da nagađamo o njenom ljubavnom životu? Kada će nas obradovati promenom statusa? Niko ništa ne zna, pa u tom i jeste fora, da niko ništa ne zna, a da se tu ipak nešto dešava. Pa moram, Žiko, da ti kažem da baš nisam uspešna u tom ljubavnom životu. Ne može čovjek da bude uspešan i u karijeri i mislim... Da kažem da taj ljubavni emotivni život je uvek pomalo insuficijenta. Nađe se tu, ali pogrešno.
Naša novogodišnja želja upućena njoj je da pronađe idealnu polovinu. Prvo ću tebi reći ako se pronađe taj gospodin koji je za mene, eto, po mojim nekim merilima. Ljubav, ali pre svega zdravlje svima koji žive u Srbiji, što manje zemljotresa, što manje nastradalih ljudi u poplavama i naravno da svi u toj novogodišnjoj noći požele sebi ono što naravno što je ostvarljivo, što nije nešto imaginarno, da bude sloga u porodici, da bude što manje ubijenih žena, zlostavljanih žena i dece i svakako srećno djetinjstvo deci. Doktorka Macura je uvek bila rečita, pa eto da je poslušamo i da probamo da promenimo svet oko sebe. S tobom je prava stvar. To bi bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje Grand News. Vidimo se sutra. Doviđenje.